Poseban duh praznika uveliko vlada na gradskom trgu u Rumi. Prodavci u Božićnoj ulici od jutra dočekuju posetioce. Samo zdravlje. Sve ostalo nek potraža. U odnosu na prošle godine, ove godine je bilo tako veselo u ovoj ulici kao nikad do sad. Baš lepo su primili, super je sve. Prvenstveno želim svim našim sugrađanima puno zdravlja i svim ostalima da bude ova nova godina naredna, da nam bude zdrava i da smo svi pozitivni. Kupovina poklona privodi se kraju. Na štandovima je izbor raznolik. Poslednji dan u ovoj godini u Rumi protiče u pozitivnoj i užurbanoj atmosferi. Na gradskom trgu u Rumi sve je spremno za najluđu noć, a na vama je samo da ponesete osmeh i dobro raspoloženje. Za Sremsku televiziju, Milena Sekulić.